I sami smo svedoci koliko je zadnjih nekoliko godina, naročito zadnjih nekoliko meseci, prisutna tema na medijima, odnosno da li vakcinisati dete ili ne, koliko je tu sada prisustvo raznih uticaja, ne samo u Srbiji, već i u Evropi i u svetu, raznih antivakcinalnih pokreta i otpora roditelja da vakcinišu svoju decu. Iz nekog razloga ja bih samo rekla da smo mi vakcinacijom iskorenili jako teške bolesti, da ti isti roditelji nisu videli kako izgleda dečja paraliza, kakav je to invaliditet, kako su deca bila u kolicima, kakve su posledice malih boginja kada dođe do encefalita, meningita, do neuroloških sekvela, teških komplikacija. Čak i ova poslednja vakcina pneumokokna koja je uvedena, ukoliko dete dobije meningitis ili sepsu od pneumokoka, itekako može da dovede do teških komplikacija. Pa je nama cilj prosto da skrenemo pažnju da je izuzetno veliki značaj vakcinacije za zdravlje njihove dece, a ujedno i pravo svakog deteta da se zaštiti vakcinom od bolesti od koje se može zaštititi vakcina. Pa upravo preko našeg Centra za kontrolu i prevenciju bolesti, ja kao okružni koordinator imam te podatke u vidu kvartalnih izveštaja godišnjih i uvek, da kažem, uz nastojanja izvođača imunizacija u opštinama Dimitrova, Babušnica, Pirot i Bela Palanka, obuhvati su nam visoki i iznad 95%, što je nama cilj da se postigne, ali zbog povremenih nedostatka, da kažem, vakcine, dešava se da nam bude i nešto niži obuhvat. Ja mislim da za prošlu godinu MMR baš manje oko 85%, iz razloga što nemamo redovnost u kontinuitetu snabdevanja vakcinom i sami ste svedoci da nije bilo jedno vreme i protiv dečje paralize i protiv difterije. Da kažem, stalno u zadnjih nekoliko godina, pa i više, imamo problema u tom nekom neredovno snabdevanju, a uvek volim da bude informacija aktualna pa da skrenem pažnju, znači šta se dešava od nove godine. Prelazi se znači na petovalentnu vakcinu, na pentavaksin, vi ste to propratili, i još uvek imamo decu koja primaju ove tri, da kažem, difterija, tetanus, pertusis vakcina, OPV na usta i HIV vakcinu, i znamo i sami kako je pravilnik donet da se deca od 1. novembra vakcinišu, pa je tu bilo ko može, ko ne može. E sad je to uredbom, odnosno uputstvom od 3. aprila zakonski regulisano da sva deca koja su započela u prošloj godini, odnosno u 2014. prime nedostajuće doze. Iako su na lični zahtev roditelji uzimali pentavaksin, znači mogu da prime od ovih državnih koje je platio RFZO, da prime drugu, treću dozu i da praktično sva deca koja su počela sa pentavaksinom završe vakcinaciju sa pentavaksinom.